reka je, to je isto lepo. Samo ne znam šta je to, to je ona kao... Mislim... Drugačija skoča. Da, znaš šta je, ali ne znam da li ima nešto u njoj. Čekaj da mi skoču gaći. Gdje nam je boki? Evo ga skoči. Eno ga deset, evo, pravo, kastelj.